Na član 10 amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčić. Dame i gospodo, ovde smo nekoliko puta čuli da usvajanjem ovog zakona, odnosno donošenjem ovog zakona, omogućit će se još lakše i efikasnije ulaganje novca od strane banaka u mala i srednja preduzeća, odnosno u privredu. Mislim da treba konačno izlaziti iz takvih zabluda koje vladaju i iz te mantre koja se ogleda u tome da će evropske banke ili bilo koje banke u Srbiji više novca ulagati u privredu nego što ulažu u nešto što je u svakom slučaju korist bankama, ali nije tolika korist samoj Srbiji i razvoju njene privrede, a to je da sve više se poslovne i druge banke bave kupovinom hartija od vrednosti koje emituje država Srbija, koje je plasira na tržište i banke su više zainteresovane za kupovinu takvih akcija, odnosno tih vrednostnih papira, nego da ulaže u nešto što je velika neizvesnost i velika nesigurnost. Zašto je velika neizvesnost? Pa oni bolje poznaju ekonomsku situaciju u kojoj se nalazi Srbija, nego što se to predstavlja, prezentuje nama od strane predstavnika vlasti. Oni znaju da je ovo trusno područje, da na ovom području ne vredi nešto dugoročno ulagati, bolje je kupovati hartije od vrednosti, iza hartije od vrednosti stoji garancija države, stoji njena imovina, a na kraju krajeva to su mnogo bolje i povoljnije kamate koje se realizuju preko kupovine hartije od vrednosti nego što je u nekim redovnim postupcima kada se recimo uloži u privredu pa se čeka da se plasira taj proizvod, pa se čeka da dođe do dividende, do zarade, pa onda se to deli. To je u krajnjem slučaju ne samo manja korist finansijska, nego dosta neizvesno. Nama je taj problem suštinski što država se finansira dobrim delom iz tog te emisije hartija od vrednosti. Vidite, pogledajte i u pregledu u završnim računima, pogledajte u predlozima budžeta, vidjet ćete da je to milijarde faktički koje se ostvaruju tako što emitovanjem i prodajem hartije od vrednosti Srbija oprihoduje. I mi moramo prekinuti sa tom praksom, a što se tiče ovih zakona, ništa oni neće poboljšati Srbiji, doneće boljitak onima koji svoj kapital plasiraju na sigurnije tržište, odnosno kupovinu hartije od vrednosti. Zahvaljujem kolega Mirčiću.